Evo, s njim obilježavamo i 89 godina od prvog nastupa kojeg je obilježila gradska glazba iz Vodica. Tako da, velika nam je čast pozdraviti današnjeg gosta, Harija Rončevića i njegov bend. Sad bi život vraćao, sve šta čini ja sam tebi, ali glupan uvijek kući, kad sve izkušam u sebi, kada život ne napisao, a ti nije gleda. Thank you.
nadam se da je vam ugodno. Da... Ako ja šta malo zapravo, no, to je sve zato što je novo. Sad sam malo stao, nisam baš bio siguran ko tu pozinje, ali ovdje je moj bend i on je naš, ali sve to ide, ide, ko masno, odlično.
evo, tako je zamišljeno, malo ćemo jednu, dvije da se ljudi malo odmore, ima tu i pušača, nema oni toliko zraka. I da dođi malo dranije, da. Zamišljamo. Ja sam predstavljen koji sam povijel, sam samo da uveličavam ovo.
reći da nisam mladan, da ovo se živo nije. Bog ja. A glupo je da bi svoje najstane svirao tako. Ali nisam to zamislio. Pa ćemo, to tako nisam zamislio, a sad ću to odmislim. Idemo, primamo mi svirao. Svi skupa, šta te vi gledate, mogu svirao. Znači, evo jedna za vjenčanje. Ako preporučam se. Sad ćemo ovako, ovako mi je teška pitanja, a vaš njim je ovako.
Jako je grdel, no. E sad su ove, pa kiše pade. Sve pade. U muzici. Tu ima love, tu prije. Svi u muzici.
Ovo, zabavica malo, druženje putovanja, malo beš, malo ono. Danas sam bila ludima,
šta si rekao nisam svačan, ne znam još i sam. Rekla si da život je dalje i da samo biti moja nema šta mene. Rekla si da trebaš me usput, da su četiri strane svita i mogu bilo kud još uvijek. Gledam te prolaziš kroz grad, jer si mala, jer si mi pažem te i sad. Još mi pati vići te, kad si nekla ovo više nije igra. Aj ča volim te, aj ča volim te. Ima sam isto, ali nikada mora biti sam bogato. Rekla si da život mi danje, i da samo biti moja nema šta mene. Da sam druge prošija uz put, čekam sam da opet dođeš, ali da čujem kao i kao. Ovo života ne volje, a sam ti stvarno mogu reći.
za pozdrav. Kapu, elementi, skupa, da uđu i donesu mi pivu. Ako ste bez piva, ne možete mi gledati. Come on, boys, come on, boys. A vas njih je sram. Znaš šta oni hoće, da vi vičete, go, dimenti, go. Večeras, jel' god? Ajde, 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 ajde
Dvije godine. Hvala što vam čast. Ima tu puno mladoga svita, ali ne znači se s uskom koji stave. Barem pol da vidio sam deset. Bez godina, znači je pravo. Ja će ne znam. Ima, ima to. I mladi koji su tek počeli. Taj rano, kolopet. Sprega iskustva i mladosti daje rano. Stavljena rezultat koji sam ja za ako vam to što znači. Ajmo ljudi svoje. Onda piva.
da je bez tebe kaj idu čave zvitra ostaje. Grubo reklo se priči preteške, skrši jasno dušu ove nedilje. A ovaj ponos ludi, sad mi sudi.
každi. Dok ležiš poput vile, vili srobe bile. Bez tebe se vjovo, već od rano pranu odišto, kad bi se moga rodi. Vitala skoro kad nije.
A dobro, ako sam te ne ide, nastavi, nastavi. Ima ja kuhu. Evo mi, koja je uspira Niko, da te izgledajte. Da se rilo kad se radi splitski i vodički Rediku. A to ovaj sad? To tako je bilo. Samo vidite da bi se možda i bilo za gradonačelnika Rediku, a ja sam nisam kandidat. A on bio animati politik u živoj budnike. A ti što ti sa mnom nije, bre. Da, ja ti, dobro, ti si najtajniji. Šta je cilj, život snima, raj treba. I tu nisi neko, ova pisma, otvrlo. I polako, razvili me od tebe. A sad vidim to. Da oni još tako igraju, da sam igraju.
Ključemo, jel? Ali vidim ja, tu ima uvornog svijeta. Ima ispačenog svijeta, tu ima i modri, ima crveni, nema više rada. Ja to shvatim. A što sam se ja ovu zadnju pisao sad rad? Hvala lijepo, hvala, ima, što smo ovako vidjeti, odpratili, i hvala lijepo, hvala, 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 hvala,